Računato je do 25.000 se ništa ne računa, to je kao osnovica. Imaš 100 drama na litru 7 dana. A onda se išlo na 22% do 40.000. To su ti dramovi. Dakle, na 40.000. Onoliko koliko je smanjeno. To je 15.000, 22% je 3.100. A koliko jedna drama ima? Molim? Jedna drama? Jedna drama ti ima 24 sata. Onaj koji je imao 40.000 prvi put je dobio 36.900. 400 drama ima kamen. Deli se na 4 litre. Litra sačinjava 7 dana. A nadalje je uzimano po 25, znači na 50.000 je na 3.300, na te 3.300, na 50.000 se uzimalo još 2.500, to je bilo 6.200. Šta je to? Podeljeno. A sada ja ga ne znam šta je. Ali oni će sad na 50.000 samo, na 5% dobijaju 2.500. Pa meni je samo žao što sam definitivno ovaj čas matematike propustila sasvim slučajno jer mi je baka bila bolesna i ukrali su mi knjigu i tako dalje. Inače nisam mogla da pratim. Verujem da ga nisam propustila da bi nama to svima sve bilo jasno. To ti je 4 litre. Kako ne možeš da razumeš?